Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta. Dobrodošli u moj novi intervju. Moj novi gost je kad poraste biću kengura, to je Miladin Kolarski. Pozdrav brate, kako si? Pozdrav brate, evo nije loše. S treninga danas, tako da obaveze sve završene. I evo, malo vremena za intervju. Hvala što si me pozvao ponovo pred meč i nadam se nakon meča, nakon pobjede, nadam se, tako da... Da nastavimo tradiciju da se rade intervjui. Prošli put je bilo sreće, jel' tako? Prošli put kad smo odradili, pobjeda. Prošli put ja mislim bilo pred SBC. Ono što sam otkazao, ja mislim da smo radili intervju pre to. Da, ja se razbolio tada, pa ne znam, 5-6-7 dana, tako nešto, nedelju dana pred meč. I ništa, ono sve je bilo kao ajde nećemo otkazati, nikad nismo otkazali, svaki put se nešto prehladim, uvijek je to katastrofa i nismo otkazali sve do posljednjeg momenta kad je se baš stanje pogoršalo. Imao sam neki dečiji virus, neka glupost, slično, kako se zove ovim, boginjama. I bilo je ono prvih par dana temperatura, malo aksalost, ne znam, nije, ko prehlada, virus klasičan i to je prošlo. I jedan dan sam se osjećao da ja kao taman dan pred merenje i kao super i sutradan krene te kao boginje, ono neki plikovi čuda, ne možeš uhvatim se, ne mogu da otvorim flašu, ne mogu ništa i ništa, otišli i taj dan otkazali, tako da jebi ga. To je bio posljednji, a prije toga smo da radili FNC pa je bila pobjeda, tako da nadamo se sada će kao tada, a ne kao... Sada, dobre vesti za tebe, FNC, najveći event do sada, 4. novembra dolazi u Beograd. Iskreno, jesi srećan ono što radiš na tom eventu, ono da kažeš najveći event do sada je? Da, jesam svakako, ja sam to i hteo, bio sam. Čim sam video da se radi FNC u Beogradu, čak sam bio okrećio neki story, stavio neki intervju da sam rekao da ako me ne računaju, bilo bi lepo da me računaju i ubrzo nakon toga sam i dobio poziv, tako da mislim da sam sreo isto i Forgija i ekipu na šta je to bilo, to je bilo amatersko, ja mislim ovaj MMA pobednik takmičenje i tu sam isto rekao zainteresovan da radim ovo, ono nije mi bitno niko, ni šta, ni to mi je totalno klasika. I ubrzo nakon toga sam dobio ponudu, tako da nema šta, zadovoljan sam. A ponuda je Aleksandar Mlata Vukosavljević, borac sa Kosova i Metohije, 0-0 skor. Kako si upoznat sa protivnikom? Jesi uspio da pronađeš neke njegove borbe da ispratiš? Pa mislim to što ima svakako da se vidi tamo, to sam, što ima da se vidi na internetu, to sam video, video sam par borbi, sam uživo gledao, pošto smo se takmičili na nekim istim eventima davno, dok sam ja radio još amaterski, tako da upoznat sam sada, ali u tom momentu kada mi je stiglo, bilo mi je poznato kao, bilo stiglo ponuda Mlata, i bilo mi je poznato i onda kad sam pogledao kao aha, radi je sa Matijom, sećam se, pošto je Matija tada trenirao isto, kod nas malo se spremao i oni i Đorđe su dolazili par puta na sparinge, tako da upoznat sam svakako, ali malo sam zbunjen što su svi živi upoznati, to mi je, jako mi je čudno ta publika i gomila ljudi koju on donosi, s obzirom da, eto, profi debi tek sada, i svi živi znaju ko je Mlata, znači kome god sam rekao ja radim FNC, kao s kim radiš s Mlatom, a Mlatom doko ekstra. Po tom ono, ulazak njegovu u borbu, taj možda stare down onda i kad je, brate, baš je, i posebno ono, krv ona, kao mesar dolazi, verovatno je taj moment ostavio na sve, ono, utisak. Moguće, mislim svakako da je atraktivan borac, mislim, i atraktivan ulazak, svakako showman, eto, donosi tu gledanost, donosi tu publiku, dobar borac, čvrst, svakako da ima skillova, čini se kompletan, pogotovo sa tim svojim naglašavanjem kickboksovanje, jiu-jitsu, MMA, sve živo, tako da vidjet ćemo koliko je sada to sve validno. Kako ste ga proučili? Jesi ga proučio sa Veljom i gdje vidiš neke njegove nedostatke koje možeš da iskoristiš? Klasična priča, mislim čim dobijemo neki meč pogledamo, ali ja sam rekao već i do sad više puta i to se nekako i zadržava i uvijek će se zadržati, a to je da se nikad
ne spremam pretjerano specifično za protivnika. Sada je to malo drugačije, za Mlatu se malo više specifično spremam, isto kao što sam se spremao prošli meč za Alilovića, zato što nije short notice. Jednostavno, imamo vremena, imamo dosta vremena da se spremimo za taj meč. I to je razlika koju pravi, mislim da je to i razlika koja se vidio u mom posljednjem meču, a to je taj kamp. Jer pre toga ja sam odradio 8 short notice praktično. No, kad god me zovu, protiv koga god me zovu, gde god me zovu, nije nikakav problem upašću. A ovo se sad pogodilo i tada i sada da imamo zapravo, pa sigurno jedno 6-8 nedelja, da imamo vremena da spremimo sve, da spremimo pun kamp, da se spremimo za neke specifične situacije koje mogu da se dese u meču. Tako da mislim da to pravi glavnu razliku i mislim da će to i sada da pravi glavnu razliku. Pomenuo 8 short notisa i zanimljiva činjenica, kad gleda se tvoj na topoloči, uglavnom tvoj skor, ono, radio si MFC, GFC, SBC, Armadu, radio si FNC. I možda jedan veliki plus za tebe, imaš borci koji, na primjer, žele da se grade u jednoj organizaciji, ali kod tebe to nije slučaj, ti si ono nastupio svugde i mislim to ono veliko iskustvo. Pa jeste, mi je iskustvo, mislim da je to samim tim do tog stava gde mi nikad nismo odbili nijedan meč. Znači jednostavno nama kad je stigla ponuda, nikad nismo pravili nikakav problem, nikad ok, ime ko ime, čak većina tih imena, ja ne znam, mislim, ja ne mogu znati svako ko je, pogotovo ta neka imena koja su se isto tada tek probijala ili su radili profi debi ili nešto, tako da ono, dobijem ime i prezime, kažem, samo me zanima na koju kategoriju pristanem i tek onda odem i vidim šta oni rade, ko su itd., jer stvarno mi je sve jedno i to sam i dalje zadržao, normalno da mi je sve jedno, ovaj, borio bi se protiv bilo koga, ali eto, drago mi je što imam ovaj put malo više vremena da se za to spremim, tako da do sada je nekako to sve bilo upadački, ali sada se to već mijenja. Tako da, mislim, vidjet ćemo. I on, vidio sam intervju isto i s tobom i kaže pravi analize i slične stvari, on pravi analize na mojim short noticima, vidjet ćemo kada uđem sa punim kampom u meč protiv njega, šta će kaže njegova analiza. Plus, pravi analizu naspram toga, kao da znaš šta će da uredim kad nekad ja ni sam ne znam šta će da uredim, tako da vidjet ćemo. Kakav je neki odnos, jeste vi poznajete lično, da li postoji neka možda zla krv, neki vibe, nešto? Ne poznajemo se lično i mislim, kažem, možda, ono, bili smo na istim takmičenjima tada, ovaj, kada, mislim da kada je on uzeo zlato u 77 kila, državno da sam ja uzeo tada zlato u 70, mislim da je to isti event bio, ali nikakva zla krv, ništa, kod mene toga generalno nema, mislim, ja, i on je rekao intervju, respekt, i isto s moje strane, totalno, kažem, čini se kao čvrst borac, kompletan borac, vidjet ćemo, meni je jedino čudno, kažem, sam taj fanbase koji on ima, to mi je jedino iznenađujuće, kad vidim komentare nakon objave meča i gomila ljudi koji pišu razne stvari i sve na čovjeka koji radi profi debi protiv mene koji radim profi meče već, ne znam, 3 godine, 4 i imam 12 profi mečeva, to mi je malo čudno, ali okej. Ništa protiv njega svakako. Svakako ćemo znati posle vaše borbe u Beogradu, znaćemo ko je bio u pravu, da li ti komentatori ili ti. Tako je. Da prokomentarišemo ostale borbe, da prokomentarišemo dve glavne borbe. U glavnoj borbi večeri za pojas do 77 kg Nikola Joksović brani protiv Save Lazića, iznenađenje za sve. Kako ti vidiš tu borbu? Pa mislim da Joksović bi to trebao da dobije. U principu mislim da on poprilično ozbiljan borac, pogotovo za ovaj region, mislim da može da izvuče mnogo više od ovog regiona, da ode u neke malo jače organizacije, ima ozbiljnije protivnike svakako na svom rezimeu, ima koji on ima 11-1, tako nešto 2, ne znam, mislim, 12-1 skor, da, gde tih 12 pobjeda nisu neke glupe bez veze pobjede, to su skroz solidne i validne pobjede, i eto, sad je i šampion, sama ta posljednja pobjeda za titulu, sad je šampion organizacije, gde Savo je ono, isto jako dobar borac, ali nekako, ne znam, na opet po godinama, statistički, mislim, sve je to statistika, statistički on je sad već malo na zalasku i na izlasku, da tako kažem, ali opet, eto, protiv Truščeka je došao, pojavio se sa glavom i završio to u minuti ili koliko je završio, tako da ako dođe opet,
Ja lično mislim da je mentalitet mnogo, mnogo bitniji nego sama fizička sprema i to vučem isto i to stalno govorim i isto tako, isto može se desiti da Savo dođe sa sjajnim mentalitetom, spreman i da to dobije. Tako da, jako težak meč za obojicu, ali prednost bi dao Joksoviću svakako. Borba koja je najviše izazvala pažnje kod domaće regionalne publike je Vaso Vakočević protiv Kroate Barija, revanš. Znamo šta se desilo u prvoj borbi, povreda Vase. Je li iskreno ta borba, pored tvoje da kažeš, tebi najzanimljivija na ovom kartu? Pa, jeste. Mislim, to je najzanimljivija borba sada svima, zato što, baš zato što ima priče iza sebe. Joksović i Savo nemaju priče iza, to je samo borba za titulu i borba za pojas. Samim tim jeste najbitnija borba možda za organizaciju, ali generalno za gledalce i za sve fanove najbitnije Kroata protiv Vase, baš zato što imaju ceo taj hype oko prve borbe i onda ta bez veze povreda i baš bez veze završetak samog tog meča i sada opet hype za revanš. I samim tim revanši su uvek zanimljiviji, tako da mislim da je svima taj meč dosta zanimljiviji i bitniji. Kako vidiš da će se taj meč odvijati? Uf, nemam pojma. Stvarno, veze nemam. Mislim, obojica isto kažu. Znači, da poslušaš sada da odeš kod Kroata na intervjue, da odeš kod Vase na intervjue, obojica isto kažu. Kroata kaže, ako ga srušim, dobijam. Vaso kaže, ako ga pogodim, dobijam. I mislim da svi to slično tako vide. To ne mora tako da znači, naravno, uvek može da se desi nešto potpuno neočekivano, ali prednost Kroate svakako u segmentu grapplinga, prednost Vase u segmentu stojke, tako da samo je pitanje ko će nametnuti više svoj stil. Ovo je tvoja druga borba na FNC organizaciji. Kako si zadovoljan sa odnosom Dražena prema tebi, celokupnom organizacijom? Prilično profesionalno, jako mi se sviđa i mislim vidim sebe skroz u FNC organizaciji i sviđa mi se način na kome pristupaju, način na kojem, na kojem, na koji način, kojim vode ovaj organizaciju i sam taj marketing i sve to, sam marketing za Beograd je sad sjajan, ako pogledaš šta se izbacuje svaki dan, ima neka objava, neki story, neki video, jako lepo to radi, intervju i čuda, isto dosta su profesionalni po pitanju samog tog ugovora i svega, znači imam i kamp, imam vremena da se spremim, sve je tu, tako da nema šta. Sviđa mi se i volio bi ostati deo te organizacije, svakako, pogotovo pošto čudno, ali ta organizacija je tek u usponu i tek u razvoju, ali kad pogledaš neki FNC event, nikad ne bih rekao da je to organizacija koja ima tek ono, eto, 13. event. Mada nije to 13. event, oni kad pogledaš sva amaterska takmičenja koja se organizuju, kad pogledaš Armageddon i ostala čuda, poprilično tu ima puno evenata, ali i dalje mlada organizacija od, ne znam, jedno, tri, četiri, koliko su one godina tu. Šta može publika od tebe da očekuje u Beogradu i da pozovemo ljude da dođu? Jest da je ostalo malo karata, nešto, pa ono. Koga da zovemo, da, ja koliko sam čuo tamo, nema više karata, nema ničega, ko je kupio, kupio je, ali eto, možemo ih pozvati da pay per view kupe i da odgledaju to, ako ništa online, ukoliko ne nađu karte, nadam se da se pojavi izdanje slično proškom, znači izdanje koje je imalo tačno, za koje se tačno vidi da je imalo vremena da se pripremi, da je imalo vremena da razmisli o protivniku, da sagleda sve aspekte i da uđe u meč dosta stabilno i zrelo i odradi to, neću kažem rutinski, ali da pokaže određeni nivo i da pobedi. To je šta očekujemo od sebe, šta mogu da kažem publici, dođite, znači pogledajte, podržite ostale mečeve, svakako taj co-main event je jako, jako zanimljiv i zabavan i bit će još zabavniji, pretpostavljam, dok dođe Fight Week. Main event, borba za pojas, tako da borba koja označava šampiona kategorije, isto veoma bitna i koliko vidim ostatak borbi i određenih ljudi koji se pojavljuju na kardu je dosta, dosta zanimljiv, tako da dođite da ispratite svakako, podržite borce, podržite organizaciju i to je to. Ili nemojte doći, nego gledajte od kuće. Pay per view, par eura i lagana priča. Uz Coca-Colu neki čips ili pivo, ko šta voli, da. Pivo, normalno. Ništa, želim ja ti se zahvalim što si pristao na intervju. Želim ti svu sreću.
Ono, kad radim, sad mi je malo čudno, kad sam radio i sa njim i sa tobom, na kraju njegovog intervjua poželio sam njemu pobedu. Sad želim tebi pobedu, ja ne znam kako, no. Želim obojici svu sreću, pa ko je bolji neka pobedi, sve najbolje. To je pošteno, tako i treba. To ti je, mislim, posao ti je svako te radiš i sa jednim i sa drugim, tako da, mislim, i ja mogu isto da kažem, želim njemu sreću, ali želim sebi više sreće, tako da... Ljudi, ovo je bio Miladin Kolarski, zapratite Miladina, zapratite MMA Respekt, nešto zabagujem, uvek kad se zanesem, brate, zabagujem. Tako da, dođite na FNC 4. novembar, malo karata još ostalo, mislim da ćete morati ostati, brate, pred ovaj televizor da gledate, tako da, a ja ću biti tamo sa borcima da odradim intervjue i ljudi, pozdrav za sve.